Prateći svetske trendove i aktuelnu epidemiološku situaciju, Danka Mudrinić rešila je da se iz Beograda vrati u rodnu Guču. Uz pomoć porodice ponovo je otvorila kafanu svojih roditelja, koja je i najstarija u ovoj varošici, ali je zajedno sa prijateljima odlučila da pokrene i novi posao zbog koga su dobili nadimak spasitelji brakova. Ovih dana pročulo se po Guči da je u prestonici Trube otvoren konzervatorijum, ali ne muzički, već kulinarski. Danka Mudrinić, koja je bila menadžer najprestižnijih prestoničkih lokala, vratila se u rodnu varoš, nastavila posao sa porodičnom kafanom i pokrenula novi. Odlučila je da mirise i ukuse dragačevskog kraja spakuje u konzervu, ali na potpuno nov način. Tradicionalno pripremljeno, bez konzervansa, bez aditiva, bez emulgatora, bez pojačivača ukusa, naš proizvod se štiti isključivo sterilizacijom, odnosno visokom temperaturom. Hrana se priprema na isti način kao u domaćim kuhinjama, a cilj je da svi proizvodi budu isključivo iz dragačevskog kraja. Meso kupujemo od lokalnog mesara, dogovaramo se kada želimo i šta želimo i on nam to priprema. Povrće kupujemo u zajednici ovde Dragačevskoj. Priprema je krajnje jednostavna i dovoljno je oko 5 minuta da sve bude toplo i servirano, pa ih često nazivaju i spasiocima brakova, a izbor jela je više nego raznovrsan. Mi imamo veganska jela ili posna jela, imamo makrobiotička jela, imamo jela od žitarica, imamo mesna jela. Ovo je hrana koju spremaju naše mame i bake, tako da dragačevski kupus koji mi vidimo na stolu ništa se ne razlikuje nego dragačevski kupus koji možete pojesti za vreme sabora u Guči. Za samo serviranje konzerve potrebno je nekih 5 minuta. Konzerva se stavi u hladnu vodu i kada voda poključa možete ostaviti još koji minut i nakon toga je spremno za otvaranje i serviranje i to jelo će biti kao da ste ga skuvali u šerpi. Ipak da bi se došlo do ovakvih rezultata bilo je potrebno vreme, jer su ovi vredni i zanimljivi ljudi bili rešeni da kvalitet bude prioritet. Niko nije mogao da nam pomogne jer se ovaj vid hrane ne sprema uopšte ni u Srbiji, ni u regionu. Sve su to neke industrijske, drugačiji skoro značajan pripreme, prilaženja. Prilaženje pripremi ove hrane, mi smo odlučili da ovu hranu kuvamo. Svako naše jelo počinje sa seckanjem luka, zapeče se luk, zapeče se povrće, sve što treba. Da je ovako nešto postojalo, recimo kad sam se ja udavala, sve bi bilo mnogo jednostavnije. Ali dobro, nikad nije kasno, evo ga ručak, ja danas spremam ćuretinu u sosu od pečuraka, grčku musaku. I sve će biti toplo i na vreme pripremljeno. Za Pink televiziju, Vukica Lazović, Glas zapadne Srbije.